mislim... Pokušao sam, ali se desilo ono sa Mistralom. Nisam htio da se rastužiš. Žao mi je. To je dobro za tebe. To je početak ostvarenja tvog sna. I tvog isto. Učestvovat ćeš na državnom takmičenju sa Mistralom. Ali bez mog omiljenog trenera. Hajde, dođi. Još večeras smo svi zajedno. Mora biti zabavno. Ću sada zadvikivati. Falit ćeš mi, tvrdoglavi momče. I ti ćeš meni faliti. Čuvaj se. Mua. I ne brini se za Šilu. Razmazit ćemo je. I piši nam ih. Moram da idem, zaplakaću. Nedostajat ćeš mi. Vidjet ćemo se za godinu dana. Za godinu dana, to je večnost. Nije tako. Sjeti se, toliko dugo imaš Mistrala. O da, znam. Brzo će proći. Pa, nadam se. Pre godinu dana Mistral je ušao u moj život. Ana i Hugo su ga zavoleli isto koliko i ja. A ti?